U toku je sedmi po redu rock kamp za devojčice, projekat koji okuplja devojčice kako bi naučile osnove sviranja gitare, bubnjeva, klavijatura i muzičke produkcije. Rock kamp za devojčice se organizuje svake godine u drugom gradu u Srbiji, a ove godine kamp se održava na planini Rudnik. Rock kamp postoji kod nas od 2017. godine i obuhvata pre svega rad sa mentorkama. Dakle, devojčice tokom 7 dana kampa pre svega uče osnove sviranja instrumenata, električne gitare, bubnjeva, bas gitare i klavijatura. Pored toga uče i pevanje, uče muzičku produkciju, snimanje zvuka, uče da komponuju i pišu svoje pesme, ali imamo i brojne druge kreativne radionice i edukativne radionice koje imaju za cilj da im pruže neku vrstu podrške, da se bavimo malo pitanjima samopouzdanja, timskim radom, javnim nastupom, veštinama komunikacije i raznim nekim drugim veštinama koje mi mislimo da njima trebaju i da će im biti korisne u budućnosti, bez obzira na to da li one požele da nastave se bave muzikom ili ne. Ove godine imamo 35 učesnica, one dolaze iz svih gradova širom Srbije. Mi posebno se trudimo da svake godine kamp održavamo na različitim lokacijama i pored toga da posebno podržimo devojčice iz manjih mesta i sela da se prijave, zato što smatramo da one nemaju dovoljno podrške i da nemaju dovoljno nekih i ženskih uzora i mentorki i da im fali ta neka malo dinamičnija kulturna scena koja bi im bila podržavajuća. U organizaciji rock kampa za devojčice stoji tim mladih i posvećenih žena kolektiva Femix. Otkud baš na Rudniku i kakvi su planovi za ubuduće, naša sagovornica dodaje. Mislimo da je jako važno da devojčice malo vremena provedu u prirodi i da između pauza mogu da uživaju i ovom lepom krajoliku i da u našem smeštaju, čuvarkući, probaju i neku domaću klopu i da uživaju u svežem vazduhu i svežoj vodi. Sledeće izdanje kampa koje imamo će biti junior kamp koji je za devojčice od 10 do 12 godina. Na letnjem rock kampu učestvuju devojčice od 11 do 14 godina kao i devojčice od 15 koje se bave muzičkom produkcijom, a na junior kampu nam dolaze malo mlađe devojčice jer smo uvideli da već na tom uzrastu možemo da počnemo da radimo na tome da ih zainteresujemo za alternativnu muziku, da ih naučimo nešto više i da one malo steknu samopouzdanja i da možda muzičku scenu u Srbiji u budućnosti učinimo malo raznolikijom i zanimljivijom. Učesnici kampa pozitivno komentarišu kako organizaciju, tako i učešće na ovom skupu. Veoma zanimljivo je, ovde je jako super. Imamo ove radionice, imamo naravno obroke, imali smo par ovih aktivnosti između radova, osim sviranja, i onda imamo uveče neke te kao zabave. Nešto radimo, uglavnom crtamo. Ovaj kamp je jedan od najboljih na koji sam ikad bila i to iskreno, bila sam na dosta kampova. Nekako je najzabavniji i najedukativniji. Svi ljubitelji rock muzike imaće priliku da uživaju u rokerskoj energiji u subotu 31. avgusta od 17 časova u Domu kulture Vojislav Ilić na Rudniku. Također da čuju i vide šta su devojčice naučile nakon par dana intenzivnih probi i radionica.